Dobro večer, poštovani gledalci. Moje ime je Tina Milanović. Vi gledate još jedno izdanje emisije Komentar. Večeras ćemo govoriti o proteklim parlamentarnim, vanrednim parlamentarnim izborima na Kosovu i uopšte bezbednosnoj situaciji u Srbiji. Moj gost večeras, pravi sagovornik na tu temu, gospodin Milovan Drecu, narodni poslanik i predsjednik Odbora za Kosovo i Metohiju Narodne skupštine Republike Srbije. Dobro večer, dobro mi došli. Dobro večer. Evo, ja bih odmah da prokomentarišemo, dakle, 11. juni, vanredne parlamentarne izbore na Kosovu. Srpska lista nije pobedila kako se očekivalo, već koalicija oko Haradina je tako sa 33,1%. I vi ste rekli... Nije se očekivalo Srpska lista pobedi, nego je Srpska lista odnela najveći deo mandata koji su predviđeni za srpske predstavnike, ukupno je 10. Srpska lista je dobila 9 mandata, ali ono što je činjenica je da je bila mala izlaznost na ovim izborima. Očigledno da sada Albanci sve više uviđaju besperspektivno situacije na Kosovu i Metohiji, jer je ta teritorija jednostavno postala crna rupa Evrope, tu vladaju organizovane kriminalne grupe, najjače su Tačeva, Haradinova i drugo, upravo onih političara koji bi trebali da obezbede bolji život. Najveći stepen korupcije, najveći stepen procenat nezaposlenih, mladi nemaju nikakvu perspektivu, ne veruju te institucije, ne veruju ono što su im ti političari govorili, obećavali. Znate, lako je bilo minuli godina igrati podignet antisrpsku histeriju sa veliko albanskom ideologijom. To sada nije prošlo u meri u kojoj su očekivali ovi koji su napravili tu ratnu koaliciju terorističku, znači sve bivši teroristički komandanti Haradina i Tači i Ljimaj, ali su dobili mnogo, mnogo manje glasa. Oni su mislili da će imati većinu. Uspon samoopredeljenja je po meni očekivan, jer samoopredeljenje nema posebno drugačiji program od ove ratne koalicije. Oni ga samo na jedan lepši način govori, na jedan interesantni način prave te performanse. Originalnost im se ne može osporiti, unose recimo suzavac dimne bombe u parlament, na ulici i sve. I verovatno su mnogo privlačni upravo zbog toga što su drugačiji za mladu generaciju, ali se radi o jednom pokretu koji ima ekstremne političke ideje. Ona, uslovno rečeno, građanska opcija među Albancima, ova druga koalicija Demokratski savez Kosova, onda ovaj milijarder Pacoli, ona je dobila najmanje od te tri grupacije glasova, što pokazuje da je ipak još uvek prisutan taj snažan albanski nacionalizam, koji kad se podigne jedna antisrpska histerija kao što je radio Haradinaj, ipak može da donese pobedu najviše glasova. A što se tiče s druge strane srpske liste, bilo je izuzet... Nismo očekivali da pobedi, koji su, da kažem, bolji rezultat smo očekivali, prosto. Da kažem nešto. A vi kažete da su ovi rezultati ipak očekivani. Bitka je bila sledeća, da se dobije minimum 6 mandata, da bi se sprečilo izglasavanje posle nekih zakona, poput zakona o takozvanoj vojsci, gde se zahteva dvotrećinska većina manjinskih predstavnika, da bi situacija bila jasnija. Dakle, ako žele da usvoje, na primjer, zakon o toj takozvanoj vojsci, koji direktno udara na interesi takozvanih manjinskih zajednica, onda taj ustav koji funkcioniše na Kosmetu predviđa da moraju da imaju oni koji predlažu zakon, dakle ta takozvana vlada, dvotrećinsku većinu u parlamentu koji ima 120 mesta, ali istovremeno i dvotrećinsku većinu među ovih 20 takozvanih manjinskih poslanika. Što znači da moraju da imaju bar 14 manjinskih poslanika u sebe da bi progurali taj zakon. S obzirom na Srbi imaju 10 garantovanih mesta. Tu je bila bitka da Srbi dobiju bar 6 mesta, da ovi ne bi mogli neki Srbi, predstavnici, da glasaju za zakone koji su protiv interesa srpskog naroda. I zato je ovo veoma važno. Vidite, Srpsku listu je stvorila vlada Republike Srbije. Dakle, izlaskom nove izbore, Srbi su, najviše ih je ovog puta izašlo, jasno i glasno poručili da njihov predsednik nije Hašim Tači, nego Aleksandar Vučić, da njihova vlada nije u Prištini, nego u Beogradu, i da su upravo poslušali svog predsednika i svoju vladu, izašli na izbore da učestvuju u tim institucijama koje funkcionišu na Kosmetu, koje sebe smatraju državom. Za nas su to primjer institucije samouprave. Ali je važno učešće Srba tamo, ne da bi oni priznali nekakvu državu, jer oni su išli kao lista iza koje stoji vlada Republike Srbije. I sami tim su rekli, mi nikakvu državu ne priznemo, ali te institucije utiču na život Srba, svakodnevni život Srba. Ako ih nema u tim institucijama, ne mogu nikako da poboljšaju svoj položaj. Dakle, učešćem u institucijama... Sada nikako ne mogu da učestvuju u političkom životu, zapravo.
Pa mogu preko tih institucija. Dakle, to bi bio imamo način mehanizam, zapravo sada, je li tako? Jeste, imamo mehanizam lokalnih samouprava, 10 lokalnih samouprava u kojima Srbi imaju svoju vlast. Mm-hmm. Dakle, to je naročito bito južno od Ibra, na severu je takva situacija godinama već. Oni u tim opštinama ostvaruju svoju vlast, ovi pokušavaju iz Prištine da im ograniča non stop, ali opet imaju vlast. Onda imaćemo znači, naše političke predstavnike u parlamentu, možda i u ostalim institucijama, zavisi i ko će formirati izvršnu vlast. I treći naš mehanizam je preko briselskog pregovaračkog procesa, preko zajednica srpskih opština koje treba da bude uspostavljen, to će nam biti veoma snažan mehanizam, da možemo i kao država Srbija i kao srpski narod na Kosmetu da utičemo na procese u pokrajini. Znate, ako nam Albanci nameću jednostavno svoju volju, a mi nemamo mehanizam da im se suprotstavimo, pa onda nećemo uspeti uopšte da poboljšamo položaj srpskog naroda i da mu obezbedimo opstanak. I zato je bilo bitno izaći sada, poručiti jasno i glasno, ne priznajemo državu Kosovo, a ne priznajemo je tako što glasamo za srpsku listu koju je formirala vlada Srbije, ne Hašim Tači. A Hašim Tači i Haradina i ostali su pokušali neke druge srpske liste da uguraju, prošao je samo jedan od njih, ali ostali nisu. Tako da tu imamo stabilnu situaciju, dakle imat ćemo jedinstven nastup srpskih predstavnika, ovih 9, imat ćemo tog poslanika Goranca takođe uz srpsku listu i Albanci neće biti u mogućnosti da proguraju zakone koji su štetni po srpske interese, poput zakona o toj takozvanoj vojsci. E sad je jako bitno kako će se nova vlast odrediti prema briselskom sporazumu kada je reč o formiranju zajednice srpskih. To jeste ključno pitanje iz dva razloga. Dakle, i zbog budućnosti tog procesa, ali i zbog toga da li se Srbima otvaraju vrata da učestvuju u toj izvršnoj vlasti. Mm-hmm. Vidite, ova koalicija tih bivših teritorijskih komandanata šalje potpuno kontradiktorne poruke. Da, danas Hašim je izjavio lider pokreta samoopredeljenje da neće da razgovara sa Beogradom ukoliko formira vlast i da neće biti ni formiranje. Da, to je samoopredeljenje. Govorimo o ovoj koaliciji Haradina i Tači. Tači šalje poruku da treba nastaviti proces normalizacije, preformatirati ga malo da bude na nivou predsednika i da treba formirati zajednicu srpskih opština. Haradina šalje poruku da nema zajednica srpskih opština i da proces može da se nastavi samo ako Srbija prizna Kosovo kao državu. Znači, pitanje je sada čiji će stavovi prevagnuti ako ta koalicija formira izvršnu vlast. Da li Tačijevi ili Haradinevi? Ako ostanu Haradinevi stavovi, to su potpuno zatvorena vrata za saradnju sa srpskim političkim predstavnicima, to bi bila jednostavna suspenzija čitavog procesa, što Srbija ne može da prihvati, a i Zapad ne može. Upravo zato Zapad Evropska unija posebno šalje snažne poruke ovih dana na dva načina. Jedan način je da oni insistiraju i ovog puta ne kažu treba, nego mora da se formira zajednica srpskih opština. I izglasali su u parlamentu Evropskom za otvaranje novih poglavlja uz ocenu da Srbija napreduje u procesu normalizacije odnosa. Dakle, prvi put su odvojili ono što Srbija čini u tom procesu od onog što rade Albanci. Jer Albanci nam postavljaju prepreke, a onda mi snosimo odgovornost zato što se oni ne drže dogovora. Ne možete u isti koš da strpate i Srbe i Albance. Ne, nego dajte da procenjujemo ko šta radi. I mislim da će tu biti snažan pritisak Zapada da se formira zajednica srpskih opština, a kad se formira, mislim da će to biti jedan izuzetno snažan mehanizam i države Srbije da utiče na procese na Kosmetu, ali i srpskog naroda i da to neće moći niko da zaobiđe. Dakle, da vidimo čiji će stavovi prevagnuti, ko će formirati izvršnu vlast i kakav će biti njihov odnos prema Srbima. Da li će Srbima biti otvorena vrata da učestvuju u toj izvršnoj vlasti ili će ostati u opoziciji. Vidimo kako će biti situacija oko formiranja zajednice srpskih opština, što je po meni u ovom trenutku najvažnije za nas. Ovi poslanici Evropskog parlamenta u Strasburu, verovatno ste videli, danas su pozvali da se što pre formira vlast i prosto da se nastave dogovori sa Beogradom, se sprovede sve što je dogovoreno. Da, i to je dobro, to je napredak. Kažem, prvi put vidimo jedno racionalno ponašanje Evropskog parlamenta i zvaničnika Evropske unije koji sada odvajaju ono što Beograd radi u tom procesu od onoga što radi Priština. Vidite, recimo dogovor oko telekomunikacija kad je bio. Priština dogovori se jedno. Beograd će uzeti broj od Međunarodne asocijacije koje ne prepoznaje Kosovo kao državu i ustupit će ga Prištini za teritoriju, to je geografski kod, da ga Priština koristi na teritoriji Kosova i Metohije. Za uzvrat, Priština dozvoljava registraciju ćerke kompanije Telekoma i prenosi svu imovinu Telekomovu na Kosovu toj ćerki kompaniji. I to je dogovoreno. Mi trebujemo broj. Onda oni kažu,
E, ali ne može imovina da se prenese, nego vi dajte nama imovinu, celu Telekomovu na Kosmetu, mi ćemo da je nacionalizujemo, a onda će Telekomova ćerka kompanija da plaća zakup za sobstvenu imovinu. Kažemo, pa ne može, to nije dogovor. Evo, ajte dokažite da je vaše vlasništvo, mi donesemo dokaze i ništa. I sad, ocenjuje onda nema napretka u dijalogu, jer zapinje oko telekomunikacija. Ne može tako. Mi smo sve uradili s naše strane, ali su oni postavili uslove kojih nije bilo kada je dogovoreno. Ovog puta sada ponašanje evropskih zvaničnika ide drugačijim pravcem. Oni kažu Srbija je uradila dobre stvari, napreduje se. To što Albanci rade, što pokušavaju da iskoriste da nas ucenjuju našim pregovaračkim poglavljima s Evropskom unijom, to sad ostavljaju njima samo. Ali ono što je takođe bitno je da je Haradina izjavio da posle njegove pobede, pobede te koalicije, a pobedila je, dobila je najveći broj glasova, ne i dovoljno da sama formira vlast, kaže, neće biti... Izbori. Ne, ma super, da, super, država. Teritorija koja sebe smatra državom i jedinstvena teritorija na svetu na kojoj imate više birača nego stanovnika. To je neviđeno, ali dobro. Ali je Haradina i poručio, ako sećate, da posle njihove pobede neće biti države Srbije na Kosovu i Metohiji. E pa, evo našeg odgovora. Država Srbija preko Srpske liste, jer je država Srbije formirala Srpsku listu, će biti prisutna i u parlamentu i neće moći niko da je zaobiđe kao snagu, prisutna je u lokalnim samoupravama gde Srbi drže vlast, prisutna je sa svojim institucijama, obrazovnim, zdravstvenim, privrednim organima i bit će prisutna preko zajednice srpskih opština. Da će moći to mirnim političkim dijalogom da se reši sve, da neće doći do nekog sukoba, obzirom da su to ozbiljne izjave i ozbiljne, da kažem, pretnje. Pa preti Haradina i dovršavanjem etničkog čišćenja i nasiljem i stvaranjem Velike Albanije. Međutim, mislim da u ovom trenutku nikome ne odgovara izazivanje ozbiljnijeg nasilja. Imaju oni kapacitet da izazovu nasilje na Srbima, te organizovane kriminalne grupacije i Tačeva i Haradinaja. Ali mislim da bi to bio suviše veliki politički rizik da bi se kockali sa Zapadom, a ne smiju. Videli su Makedoniji, došao američki diplomat i rešio. Kako sme da izjavi Dobršić u etničko čišćenje, to je stvarno... Pa sme zato što očigledno ima ili nečiju političku podršku snažnu od nekih zemalja, ili jednostavno blage reakcije koje stižu iz Brisela, iz pojedinih članica Evropske unije, Sjedinjenih Američkih Država na to što on govori, možda ga ohrabruju i smatra da ima podršku svemu tome. Znate, ne možete sa takvim ljudima, ne možete da na jedno oko širom gledate kao što radi, na primjer, Evropska unija, a drugim okom da mu namigujete. Jer on procenjuje da onda ima tu podršku i nastavlja da radi sve to. I kad Evropljani kažu ili Amerikanci, sve je to retorika, predizborna retorika, smirit će se posle izbora, mi vidimo da to izlazi iz okvira predizborne retorike, da je to zapravo plan za dugoročno delovanje te koalicije. I zato moramo se suprotstaviti tome. Ja ne verujem da će biti izazvano bilo kakvo ozbiljnije nasilje na Srbima. Mislim da je tu i KFOR, odnosno NATO, koji ima najveći deo snaga tu, da neće postojati politička volja da se dozvoli Albancima tako nešto rade, a u krajnjem Srbija je tu i ona će zaštititi svoj narod. Neće se više nikada desiti onaj pogrom koji se desio nakon dolaska međunarodne snaga i 2004. godine. A kako komentarišete ovo što smo pomenuli malo pre izjave lidera pokreta Samoopredeljenje, da ukoliko formiraju vlast, to su danas to izjavili, da će prekinuti svaki razgovor sa Beogradom i da neće biti formiranja zajednice srpskih opština? Mislim da su nešto drugačije bile izjave. Oni uslovljavaju, dakle, nastavak razgovora sa nama. Zalažu se za prekid svih razgovora sa Beogradom i protiv formiranja zajednice srpskih opština. To su ovako dve ključne stvari. Ja vam kažem, znači, Kurti je izjavio nešto drugačije, ali opet je uslovljavao, znači, sa to da Srbija valjda treba da se izvini za žrtve, ne znam šta je još ono postavljeno kao uslov, ne može nikako uslovljavanje da bude prihvatljivo. Njihovi stavovi, ja sam rekao na početku, meni su njihovi stavovi gotovo identični sa stavovima ove koalicije Tači, Lima i Haradinaj, kada je u pitanju odnos i prema srpskom narodu i prema briselskom procesu i prema zajednici srpskih opština. I zato vam kažem da taj pokret je zapravo ekstreman politički pokret. Tu nema mnogo pripadnika organizovanih kriminalnih grupa kao na ovoj strani. Mislim da je tu samo ovaj Selimi, Drenički Lord, aktivan u Samoopredeljenju. Ta linija Selimi, to ljudi ne znaju. Albin Kurti uopšte nije tako bezazlena politička figura.
da kažete, ma dobro, on samo eto, politički je ekstremist, ima političke ekstremne izjave, radi na ulici, zaziva nerede u parlamentu, se ne. On je u direktnoj vezi sa paravojnom formacijom Albanska nacionalna armija, u kojoj je jedan od komandanata i Selimi, poznat kao Drenički lord, vođa jedne organizovane kriminalne grupe u okviru Tačujeve Dreničke grupe. I preko njih je u stvari na direktnoj vezi sa albanskom obaveštenom službom. Tako da on zapravo ima iste ideje koje su imali Tači Hre, svi pripadnici OVK. A strateški cilj OVK, i to im piše u zakletvi koju su polagali, stvaranje Velike Albanije. Znači, neće se smiriti dok to ne ostvare. Pa dobro, sad, da li se neće smiriti? Možda se on ne smiri, a smirit će ih druge. Smirit ćemo ih i mi, jednom pametnom politikom. Tako da, pa zašto se oni plaše zajednice srpskih opština? Zato što znaju da kad se formira zajednica srpskih opština, da ta priča o Velikoj Albaniji je gotovo palo vodio. Naravno, oni su napravili ključni korak Velikoj Albaniji. To moramo da shvatimo. Njihov cilj je bio da preko dva ključna koraka dođu do takozvane jedinstvene albanske države. Oni kažu prirodna Albanija. Svi Albanci da žive u jednoj državi. Secesija Kosmeta, oni su jednostavno proglasili nezavisnost Kosmeta. Ta tvorevina nije u pravom smislu međunarodno priznata država, dok ne bude članica Ujedinjenih nacija, nikad neće biti, ali oni smatraju da su taj posao završili, taj prvi korak. Drugi korak je federalizacija Makedonije i stvaranje albanske države na delu sadašnje Makedonije. U toj fazi oni kažu najvažnije je izbrisati unutrašnje granice Velike Albanije. To znači da granica između Makedonije i Albanije ne treba da postoji, nek postoji formalno, ali praktično, a praktično i nema sada, da granica između Srbije i Albanije na području Kosmeta takođe ne postoji. I sada je praktično nema. Nakon toga će oni da sačekaju povoljan trenutak i da onda formalno, pravno proglase tu Veliku Albaniju, da izađu na, kako ne kažu, spoljne granice. Tako da oni imaju dosta uspeha na tom planu stvaranja Velike Albanije. Vidjet ćemo sada šta će biti u Makedoniji, koji ceh će platiti, dakle, zajev ove koalicije sa Albancima i kako će se dalje odvijati situacija, ali ne možemo da kažemo da se ništa ne dešava na tom planu. Oni su preko ove agresije NATO-a i pobune teritorijske koje su izazvali na Kosmetu napravili ključni korak ka Velikoj Albaniji. Sad mi ispravite, ako rešim, 59% je tako teritorije na Kosovu je vlasništvo Republike Srbije. To je tako državno, privatno i crkveno. Pa da, imate državno, imate privatnu imovinu i imate crkvenu imovinu koja bi morala neki manji deo te imovine vraćen nekim sudskim odlukama. Pa to nam prestoji borba. Sa novom vlašću. Znate šta oni rade? Što se tiče državne imovine, oni smatraju do trenutka kad su proglasili jednostavni akt secesije da sva imovina države Srbije pripada toj samoproglašenoj državi Kosovo. I to su pokušali sa Trepčom, to su pokušali i sa drugim resursima našim. Naravno, mi to ne prihvatamo, upozoravamo i međunarodnu zajednicu i moguće investitore zainteresovane da privatizuju to ili da uđu i blokiramo taj proces. Oni će pokušati da nasilno to sprovedu, eto takvim jednostavnim aktima, vlada takozvano u Prištini donese neku uredbu, stavi potpis neki tamo predsednik nekakve vlade i gotovo to je preko noći njihovo imovine. To im nije prošlo sa Trepčom, ali će oni nastaviti. Mi insistiramo da to bude predmet razgovora u Briselu. Mora se reši pitanje državne imovine. Pitanje privatne imovine je takođe veoma važno. Ono od njega zavisi i opstanak preostali Srbi na Kosmetu, ali i povratak oni koji su proterani. Tehnički dogovori kada su rađeni, dogovoreno se napravi jedna komisija koja će biti nadležna da odlučuje u slučajima kada se recimo Srbin i Albanac spore oko imovine. Recimo Srbin ima kuću, morao je da pobegne, Albanac mu uzurpirao i sada Srbin traži da mu se vrati ta imovina. Bilo je dogovoreno da se, znači, upoređuju izvodi iz katastra našeg, njihovog, mi smo kopirali sve te knjige, dali smo im, i da onda ta komisija odlučuje na osnovu validnosti papira. Da ima pravo žalbe Srbi, ako, recimo, smatra da je njegovo pravo povređeno. I onda se formira komisija u kojoj će biti jedan Srbin, jedan Albanac, jedan predstavnik Evropske unije. Međutim, mimo tog dogovora, oni donesu zakon, mi smo ga dugo blokirali, ali su ga ipak usvojili, sada se ne primenjuje, jer mi ukazujemo na sve to, donesu zakon za formiranje agencije za verifikaciju i potvrđivanje imovine. Isključivo jednonacionalno. Sve Albanci unutra
najviša instanca nema prava žalbe na odluku te agencije. Šta kažu tu preko tog zakona? Ja i vi se recimo sporimo oko imovine, ja sam Srbin, vi ste sa albanske strane i ja donesem papire, kažem ovo je moja njiva. Vi donesete papire neke izmišljene, lažne ili tri svedoka, ne, to je moja njiva ili ja sam je kupio od tebe ili od tvog oca ili od tvog dede. I sad odlučuje ta komisija, ta agencija. U njoj su sve Albanci. Kako će odluku doneti? Pa donet će odluku u korist Albanca. Nemate prava da se žalite, nema ni jednog Srbina unutra. To znači da su oni stvorili zakonski osnov da legalizuju otetu srpsku imovinu. I tu ćemo morati tešku bitku da vodimo u narednom periodu. I treći aspekt imovine svakako jeste Srpska pravoslavna crkva. To će možda biti i najteža bitka. To je što najviše negde boli, da. Da, najteža Srbe. Bitka da se vrati sva ta ogromna imovina, ogromna količina zemlje koja je bila u vlasništvu. Naravno, komunizam je doneo stradanje Srpskoj pravoslavnoj crkvi i Venecima. I oteto je ono što je bilo njeno vlasništvo. Sad mora da se bije bitka da se to vrati u uslovima kad imate Albance koji su na delu naše teritorije proglasili nekakvu državu. A kako komentarišete ove oprečne izjave Haradina i Tačija, gde Haradine kaže da formiranja zajednice srpske opštine neće biti, Tači kaže da treba da se nastavi dijalog. Šta je u stvari u pozadini svega toga? Prvo, tu postoji sukob između njih dvojice, ali igraju i toplo hladno. Tačove izjave su više namenjene međunarodne zajednici, da smire međunarodnu zajednicu. A ovaj sa svojim izjavama ide prema albanskom biračkom telu da bi ga na tim albanskim nacionalističkim osnovama, ideologiji, antisrpskoj histeriji, da bi ga animirao dobio što više glasova. Sad je pitanje šta će biti u narednom periodu. Prvo, da li će uopšte ta koalicija opstati? Znate šta, tu se nešto čudno dešava. Prvo, boravak u Francuskoj, kada je čekao odluku o izručenju, Haradina je iskoristio da ojača svoje stranačke odbore u albanskoj dijaspori po Evropi. Skupljao je novac, podigao je sebi rejting, počeo se predstavljati kao nekakav najveći albanski junak, nekakav albanski Rambo, nacionalni heroj, dakle, i počeo je da vodi tu kampanju. Tačno ga je isturio, prvi plan. Prosto je bilo neočekivano. Ja sam govorio o tome u medijima, stigle su informacije od Albanaca da je to dogovor, da će napraviti koaliciju i da je tamo u Francuskoj, da mu je to sređeno da bude kao pritvoren od strane ovog Kadrija Veselija Tačijevog saradnika, šefa ilegalne Tačijeve službe, koji ima dobre veze sa francuskim obaveštajnim strukturama. I zaista se tako dešavalo, kada nismo znali da će biti izbora, ni da će ovi da prave koaliciju. Odjednom Tačij i Haradinaj, a Haradinaj zna da mu je Tačij spakovao dva odlaska u Hag, i svude je pričao da će da mu se osveti Katad, prave koaliciju. Izlaze na izbore. Međutim, tu se nešto čudno dešava u toj koaliciji. Pojavio se jedan tekst negde u zapadnim medijima, preneli su neki ovde, da je Haradinaj napravio listu Tačijevih ljudi iz Dreničke kriminalne grupe, koji identifikovao i Dik Marti u svom izveštaju, koji treba da budu suđeni za ratne zločine. Tu listu predao ovom specijalnom sudu za OVK. Njegova izgleda namera da spakuje, ako može, čak i samog Tači, njegove najbliže saradnike da ih spakuje na optužnice ovog specijalizovanog tužilaštva koje će podići optužnice, da sebe amnestira, smatra da on neće biti na optužnici, da oslabi Tači i da on bude politička figura broj jedan. Daleko, daleko iznad svih ostalih na Kosovu i Metohiji. Ako je to tačno, onda tu prestoji teška borba između njega i Tačija, odnosno između te dve stranke, ko će biti dominantan u ovoj koaliciji. I moramo da vidimo, dakle, čiji će stavovi prevagnuti. Ako oni formiraju izvršnu vlast, da li će zvaničan stav biti nema zajednice srpskih opština ili se zajednica srpskih opština formira? Će se prosto ujediniti u stavu. Pa znate šta, ja mislim da Tači ne može da govori o tome da zajednice srpskih opština neće biti, ali on pregovarao. I onda bi ispao veoma neozbiljan zapadu. Zapad ne voli to. Kad jednom nešto dogovorite, oni traže od vas da izvršite. Kad obećate nešto, oni traže da onog trenutka kad nećete da uradite to što ste se dogovorili i obećali, više ste nepouzdani i oni vam okreću leđe. To je za Tačija suviše veliki rizik, pogotovo što preti opasnost da bude novim optužnicama. Ali interesantno ponašanje Haradinaja. Kako se on to, znate šta, neko kome je toliko nečista savest, toliko ubistava počinio, kako je moguće se on ne plaši tih optužnica, da li mu je neko garantovao da neće biti na ovoj optužnici, pa onda ide tako ekstremno, on direktno ubada prst u oko i zapadu, koji traži i zajednicu srpske opštine i sve.
otkud njemu ta hrabrost toliko da se ne plaši uopšte da će se naći na optužnici ili on i njegov brat Daud Haradinaj koji je još veći monstru. To je negdje logično sve stvari. Imali smo tu skandaloznu odluku francuskog suda, dakle, da on bude na slobodi, da se ne izboruči. Od Francuza niste mogli da očekujete. Kandidat je tako predlog da bude premijer, što još čini mi se skandaloznije u celoj priči. Da, on je problem za nas, recimo, ako bi bio taj takozvani premijer, jer neko ko je osumnjičen za najteže ratne zločine, sa njim da se pregovore, zgore, veoma, veoma teško. Ukoliko dođe do formiranja vojske Kosova, da li treba da nas zabrine, sada evo oni su kupuju naoružanje ovih dana, koliko se može čuti u medijima, da li bi to trebalo u ovom trenutku da nas zabrinjava? Oni su tu terorističku OVK pretvorili prvo mimo rezolucije 12.4, to je Košner uradio. Prvo u Kosovski zaštitni korpus. To je isto deo koncepta Velike Albanije, tako sve to? Pa jeste, znate šta, nemojte da imate nikakvu dilemu. Sve što se dešavalo na Kosme, tu u Makedoniji, na jugu centralne Srbije, za svega stoji Republika Albanija. Ona je mozak, ona je pokretač, ona je logistička baza. Dakle, to je pokušaj Republike Albanije da otme delove teritorija susednih država i da ih pripoji sebi. Zato su formirali, oni su formirali svoju udarnu pesnicu OVK, izazvali rat na Kosmetu, pružili punu podršku, njihova vojska, policija, obaveštena služba, sa njihove teritorije su ubacili teroristi na oružanje, na njihovoj teritoriji su bili logori za obuku terorista. Dakle, oni stoje iza svega toga. I niko od Albanaca ne može da uradi ništa dok se ne dogovori sa njima. Nemojte zaboraviti da su Hašim Tači, Džavid Haljiti, dve ključne ličnosti u OVK tadašnjoj, bili telohranitelji tadašnjeg albanskog premijera socijalističkog Fatosa Nanoa i šefa sigurime albanske obaveštene službe Fatosa Klosija. Telohranitelji, oni su instalirani od strane obaveštenih službi njihovih. Sve što se dešava na Kosmetu, sve poteze vuče albanska obaveštena služba. I tu ne treba imati nikakvu dilemu. I koliko je bitno da i dalje, čak i u ovakvom političkom trenutku na Kosovu, u Srbiji ostanu u kontaktu sa vladom Republike Srbije, da prosto i dalje postoji to neko jedinstvo i saradnje koje je bilo i do sad. I samo ističete to nešto najbitnije. Eliminisana je opasnost da neko može da poremeti jedinstvo srpskog naroda i njegovih političkih predstavnika sa vladom i sa predsednikom Republike Srbije, sa svim institucijama Republike Srbije. Dakle, mi smo ovde uspeli da ostvarimo jedinstvo naroda tako što je ogroman broj ljudi izašli na izbore, najveći broj ljudi glasao preko 90% u srpskim sredinama za srpsku listu koju je formirala vlada Republike Srbije. Postignuto je jedinstvo naroda i njegovih političkih predstavnika. Postignuto je jedinstvo političkih predstavnika Srba preko srpske liste, 9 poslanika. Postignuto je jedinstvo između institucija države Srbije, odnosno države Srbije i političkih predstavnika i srpskog naroda na Kosovu i Metohiji. U tri pravca ide to jedinstvo. I više ono ne može da se remeti. Dakle, to neće biti kontakti, to neće biti utice, to će biti zajedničko delovanje, dogovoreno, isplanirano delovanje vlade Republike Srbije, predsednika Republike, srpskih političkih predstavnika i tu nema više prostora da Albanci mešetare, da izdvajaju pojedine Srbe, pa da se onda pokriju pred međunarodnom zajednicom. Pa evo, Srbi hoće da učestvuju. Ali ne da vlada u Beogradu, oni destabilizuju Kosovo. Ne, sad imate potpuno jasnu poruku. I tu ćemo imati taj snažan mehanizam da Srbi mogu, koliko je to moguće u ovim uslovima, da utiču na procese koji se odvijaju na Kosovu i Metohiji. Negde bila i poruka predsjednika Aleksandra Vučića narodu Srbije da se udruže, prosto da svi budu jedinstveni i da mu pomognu tome da vodi državu, kao što je i do sada bilo, i da mu je negde bezbednost građana najbitnija. Poruka predsjednika Republike srpskom narodnom Kosovu je bila potpuno jasna. Da oni treba da daju podršku listi koju, iza koje stoji vlada Republike i predsjednik Republike, da je tu neophodno da uspostavimo jedinstvo, da sprečimo pojedince koji bi mogli da rade u korist interesa Albanaca, a ne u korist srpskih interesa, da su ovo izbori koji mogu presudno da utiču na budućnost i na opstanak srpskog naroda na Kosmetu i na njegov razvoj. Ljudi su shvatili tu poruku, izašli do sada u najvećem broju. Mnogo bi još više glasova bilo, bar nekoliko hiljada za srpsku listu, bilo je mnogo nevažećih, jer je na Kosmetu nešto drugačiji sistem glasanja. Pored toga što se zaokružuje lista, glasa se, kada je u pitanju srpska lista, glasa se za 5, odaberete od predloženih 10 poslanika, recimo, odaberete njih
petoro za koje ćete glasati. Ko dobije najviše glasova, on postaje poslanik. Ne ide automatski ono prvih pet koji su na listi. Mnogi naši ljudi su zaokruživali po 6-7. Ti su listići automatski nevažeći. Recimo na području Gračanice mislim da je bilo 1000 i nešto nevažeći. Tako da bi bilo još i više, ali izlaznost oko 55.000 Srba je izuzetno dobra. U uslovima, kada znate i sami sa kakvim su se probleme i raznim zlonamernim tumačenjima unutar Srbije suočavali. Dakle, najveći pritisak na Srbe je bio od onih koji su nerazumejući situaciju ili samo gledajući neke svoje stranačke interese, tvrdili da Srbi izlaskom nove izbore zapravo priznaju institucije, priznaju samo proglašenu državu. Što je bila notorna laž. Niko ne priznaje. Ali ne možete da okrenete glavu i da kažete te institucije ne postoje, jer vam svakodnevno utiču na život. Na severu je drugačija situacija, ali južno od Ibra nešto sasvim drugo. I kada je vlada Srbije rekla podržavamo listu, formirana je Srpska lista, glasajte za Srpsku listu. Time ne priznajete Tačija kao predsednika, ne priznajete tu vladu kao svoju vladu u Prištini, nego upravo priznajete Aleksandra Vučića kao svog predsednika i slušate njega, priznajte vladu Srbije, slušate vladu Srbije i time pokazujete da niste priznali te institucije samoproglašene države tako što ste izašli na izbore koje te institucije raspisuju. Mnoge zemlje su dale podršku predsjedniku Aleksandru Vučiću za rešavanje pitanja Kosova, među njima i Kina. Setimo se posete nedavne naše delegacije tamo i samo jedan vaš komentar na to. Kina je od uvek u stvari bila, kako bih rekla, uz nas. Kina ima principijelan stav kao i Ruska federacija i mnoge druge zemlje. Dakle, 114. čini mi se država, više državica priznalo Kosovo kao nekakvu državu, ali ovi najjače sile, uključujući i Indiju, Indija, Brazil. Indija, Brazil, to je grupa BRIC, odnosno Južnoafrička republika BRICS, Indija, Brazil, Rusija, Kina. Pa znate li koliko je to stanovništvo? To je pola svetske populacije, jedno najjače industrijski najjačih zemalja, ekonomski najjačih zemalja. Kina, Rusija, sve te zemlje imaju principijelan stav da je neprihvatljiva nasilna promjena međunarodno priznatih granica. Naše granice su priznate sa Kosovom i Metohijom u sastavu. I takvi smo, kao takvi smo članica od njih nacija. Dakle, u jedinim nacijama Srbija je priznata kao država u čijem je sastavu Kosovo i Metohija. I Kina i Rusija će nastaviti sa takvim stavom, nam pružaju političku podršku, dakle, i oni su nam izuzetno bitni da spreče članstvo Kosova u jedinim nacijama, jer ako bi Kosovo postalo članicu jednih nacija, onda bismo zaista bili u velikom problemu, imali bi taj nedostajući kapacitet međunarodnog, sve drugo, mogu se gura i deoći. U futbalski savez, ovaj futbalski, onaj, u ovu organizaciju, onu, dok nisu u jedinim nacijama, ne mogu da kažu za sebe da su bilo kakva država. I tu nam je jako bitna politička podrška tih naših prijateljski nastrojenih zemalja. To je negde važno i za bezbednost, zato i jeste visoka bezbednost sada na visokom nivou, rekli bi se u Srbiji. A da, izvinjam se, pitali ste me malo pre, zaboravio sam sada za vojsku koja je bila formirana. Okay. A ona je u značajnoj meri formirana. Dakle, počeli smo priču kao onoga teroričko OVK, deo prelazi u Kosovski zaštitni korpus, onda se menja ime Kosovske bezbednosne snage i sada hoće na prevojsku. Ali u okviru tih Kosovskih bezbednosnih snaga formirana je prava vojna struktura, to NATO stručnjaci rade. Znači, koncipirana je ta buduća vojska. Oni sada imaju dva helikoptera, izdvojili su pare u budžetu Kosova za pet helikoptera novih i za teško naoružanje. Šta će nekoj civilnoj organizaciji teško naoružanje? Pripremaju jednu jedinicu, to su snage za brzo reagovanje. Verovatno im trebaju da bi mogli da ih šalju u nekakve misije NATO-a preko Albanije. Dakle, oni nastavljaju sa formiranjem. Već je poslata neka jedinica, tako? Ne, mislim da sa Kosovo... Ne, učestvovali su u nekim vežbama, naročito u Nemačkoj. Da, učestvovali su manje grupice, po nekoliko tih njihovih pripadnika KBS-a, ali oni dakle imaju već gotovu strukturu, pripremljenu, školuju komandni kadar, nabavljaju naoružanje. Jedino mi je problem što zvanično ne mogu da prerastu u vojsku, zato što i na zapadu insistiraju da se ispoštuje procedura. A to znači, donesite zakon i promenite ustav. Ali da bi zakon o toj vojsci doneli promjenu ustava, treba im dvotrećinska većina. I dvotrećinska većina, ono što smo pričali na početku, manjinskih poslanika. Ako bi bila formirana ta vojska, ona bi
promenila uspostavljenu ravnotežu snaga u regionu. Bi se pojavila jedna nova formacija, koliko god ona bila slabašna, 2 ili 3 hiljade vojnika, ali bi to bili vojnici, imali bi teško naoružanje, imali bi sigurno oklopnu komponentu, evo vidimo da imaju helikoptere i imaće. Dakle, promenila bi se regionalna ravnoteža snaga koja je uspostavljena, ne bi mogao se primeni sporazum o kontroli naoružanja koji postoji u regionu, jer je to nova formacija, taj sporazum je ne prepoznaje, i ta formacija bi svakako bila faktor ugrožavanja srpskog naroda, posebno onog na severu. U tom smislu mi doživljamo kao pretnju tu formaciju. Ne doživljamo u smislu da ona kakva god je, 2, 3 ili 5 hiljada vojnika, koliko god ima, da ona nas može centralno Srbiju nešto da ugrozi. Nije ona ozbiljan, ako je bude formirana, nikad neće biti ozbiljan protivnik, recimo vojsci Srbije. Ali bi u ovom smislu mogla dakle, da poremeti ravnotežu, da ugrozi srpski narod na Kosmetu i da izazove destabilizaciju, a svakako bi bila logistička baza, kao što je to i bio Kosovski zaštitni korpus, za sve paravojne formacije Albanaca u regionu. I Makedonija, i na jugu centralne Srbije, ako bi se ponovo aktivirali u Crnoj Gori, recimo u Grčkoj, bilo gde. A Srbija je sada najstabilnija u regionu, to je ono što sam vas pitalo posle toga i dalje. Jeste, mi smo i prepoznati i od strane međunarodne zajednice kao stabilizirajući činilac. Dakle, mi jesmo ostrvo... Imali Hrvatsku, Makedoniju, svuda su bili problemi. Mi smo ostrvo stabilnosti u regionu i naše delovanje prema pojedinim susednim zemljama je bilo nada se stabilizirajuće, nismo se mešali u neke događaje, dakle nismo dolivali ulje na vatru da dodatno destabilizujemo susede da bismo pokazali koliko smo mi značajni, recimo, na Balkanu. Ne. Događaju u Makedoniji su bili veliki test zrelosti politike Srbije. Mislim da smo tu imali jedno izvanredno liderstvo strane Aleksandra Vučića koji izbjegao sve te zamke. Mnogi bi su mislili da bi trebala Srbija da se upetlja u ovo, pokušavali su da nas upetljaju preko boravka jednog pripadnika naše ambasade u Skupštini i na druge načine i preko nekih medijskih natpisa. To je bila kampanja da se Srbija uvuče kao činilac događaja u Makedoniji na jednoj i na drugoj strani i da se pokaže da ona destabilizuje zapravo Makediju i region. Ta je opasnost izbegnuta. Dakle, mi stabilizujemo prilike i u Bosni i Hercegovini tako što pružamo snažnu podršku Republici Srpskoj i suprotstavljamo se pokušajima da se unitarizuje Bosna i Hercegovina, da se unište Republika Srpska, ali s druge strane, ne podržamo nikakve ambicije da Republika Srpska izlazi iz onog dogovorenog Dejtonskog okvira. I tu smo stabilizirajući činilac. Sa Hrvatskom uporno hoćemo da gradimo dobre odnose i ne odgovaramo na provokacije. Sećate se kakvih je sve provokacije bilo od strane Hrvatske, već delimo stabilizirajući. Sa Mađarskom imamo izvanredne odnose, Aleksandar Vučić i Viktor Orban imaju takođe odlične odnose, sa Rumunijom imamo saradnju, sa Bugarskom. Koliko god da Bugarska ima jedan, rekao bih, ambivalentan pristup, čas toplo, čas hladno, ali tu su dobri odnosi, imamo problem nestabilnost u Makedoniji. I tu smo položili ispit političke zrelosti, ispit regionalnog lidera stabilnosti. Imamo situaciju u Crnoj Gori i sećate se oko izbora, ona grupa koja je uhapšena i sve. Dakle, Srbije su neki hteli da uvuku sve to, izmešenim pričama ili poluistinama i nešto. Srbija je uspela da se odbrani od svega toga. Imamo situaciju na Kosmetu koja je za nas najbolnija i koja je za nas u stvari najveći činilac koji može da destabilizuje samu Srbiju i njenu stabilizirajuću ulogu u regionu, ali tu preko procesa normalizacije odnosa, preko nereagovanja na provokacije Albanaca, kao što je bilo slanje one specijalne jedinice na sever zbog onog voza, putničkog voza, tako da smo izbjegli sve te zamke, izbjegli smo zamku da budemo talac u geopolitičkom sukobu Rusije i Amerike, što je možda i najvažnije. I tu smo onda oslonac samoj Evropskoj uniji u vođenju politike na Balkanu koje treba da otvori prosperitet. Ekonomski projekti koje nudimo, infrastrukturni projekti, izgradnja puteva, carinska unija koju nudi predsednik Vučić, koju je sada Evropska unija, pa gospodin Han je podržao javno i rekao da bi to bila izvanredna ideja. Mislite da napravite jedno tržište od tolikog broja ljudi bez carinskih barijera, pa to smanjuje tenzije. Ali izgleda da neke političke snage u susedstvu, a neke iz polja možda, ne žele stabilnost ovog regiona. Mi dakle u političkom, izvinjam se, bezbednostnom i ekonomskom smislu
predstavljamo stabilizirajući činilac i mir u regionu je sačuvan, generalno u regionu, samo zahvaljujući Srbiji. Da smo nastali na bilo koji od onih smišljenih zamki i provokacija, bilo bi potpuno drugačije. Javili ste da je cilj svih tih nemira zapravo da se smanji uticaj Rusije. Da li je moguće da je tako? A ovi protesti koji su bili protiv nekakve diktature u Beogradu, koji su se preselili sa ulice na vrata Skupštine, vi ste bili prisutni tamo. Dakle, prvo, ali oni imaju veze sa tim? Oko umanjivanja ruskog uticaja. Evidentno je ono što je gospodin Kerry sa mesta državnog sekretara Sjedinjenih Američkih Država novembra 2014. ako se ne veram rekao. On je doslovce izjavio na liniji vatre u sučeljavanju Rusije i Amerike po pitanju Ukrajine nalazi se Makedonija, vidimo šta se dešava, odstranjuje se pod promenom vlasti ruski uticaj, Crna Gora, Crna Gora je uvučena u NATO da bi se potpuno odstranio ruski uticaj, Kosovo je spomenuo, Srbija, Moldavija, Pridnestrovje i tamo se vodi bitka čiji će utice prevagnuti čas ovaj čas drugi i Gruzija. Srbija je izbegla tu zan. Dakle, to je potpuno jasna poruka da se u regionu sukobljavaju interesi Rusije i Amerike, odnosno Rusije i evroatlantskih partnera. I da su ove zemlje taoci svega toga. Srbija je uspela to da izbegne. Pokušavaju da je uvuku. I da kažu da je Srbija zapravo produžena ruka ruskog interesa ovde. Samim tim, ako se prihvati ta teza koja je dugo bila prihvaćena na zapadu, u mnogim zemljima još uvek, bi značilo što manja Srbija, to manji ruski uticaj ovde. Zato Srbiju treba osakatiti, uzeti joj Kosmet, Raško-Polimsku oblast, Vojvodinu i sve ali drugo. Ali kako kad Srbija sa svima ima dobre odnose, to nije samo odnos istoka i zapada, nego prosto sa svim zemljama ima jako dobru saradnju. Jeste li... I to je lični pečat Aleksandra Vučića i bivšeg predsednika Nikolića dati. Mislim da su uspeli veoma dobro da nas pozicioniraju prvi put posle toliko decenija. Naime, nije to sedenje na dve stolice. Svet se menja. Veoma brzo se menja. Pravi se jedan policentričan međunarodni poredak novi. To znači više polova svetske moći. Pa imate Rusiju, Kinu, Sjedinjene Američke Države, Evropsku uniju koja bi mogla da izraste u poseban pol svetske moći ili taj euroatlantski pol tu, pa grupacija BRICS, OS i ostalo, sve je to u nastajanju. Euroazijski deo, posebno azijski, iz Euroazije se budi politički, ekonomski, vojno. Međutim, činjenica je da smo mi gotovo u srcu teritorije koji obuhvata euroatlantsko partnerstvo. Taj pol svetske moći je svuda oko nas i on ima strašno jake kapacitete da nam ponovo naškodi ili da nam otvori put, ako budemo sarađivali sa njim, za perspektivu za stabilnost, za mir. Mi ne smemo da našim geopolitičkim ponašanjem pređemo granicu na osnovu koje će nas ovi na zapadu ponovo proceniti kao destabilizirajući činilac i reći aha, oni samo sprovode ruske utice. Mi ne smemo da budemo ničiji talac. Ni američki, ni Evropska unija, ni ruski ovde, u njihovim geopolitičkim sučeljavanjima. To bi bila smrtna presuda za Srbiju. Tu grešku ne smemo da napravimo. To bi bila neoprostiva istorijska greška. Srbi su nekoliko puta kroz istoriju pravili teške, teške greške. Jedno od grešaka, stvaranje one Jugoslavije, plaćali smo od početka 90-ih, evo i dan danas preko Kosmeta. Ne smemo da napravimo više ni jednu takvu istorijsku grešku. Dakle, mi jasno i glasno kažemo, mi znamo gde se nalazimo. Zato je naš strateški cilj, članstvo Evropske unije, svuda oko nas su članice Evropske unije, one koje su unutar ili one koje su pretendenti. Mi hoćemo najveći stepen saradnje sa NATO-om bez članstva u toj organizaciji. Jer svuda oko nas su NATO zemlje. Ali mi istovremeno, pošto su nam to strateški prioriteti, smatramo da nema nikakvih problema da mi sarađujemo strateški i sa Rusijom i sa Kinom. I uspevamo da održimo sve to. Onog trenutka kada bi procenili na zapadu da treba da nas kazne, jer smo prešli neku granicu saradnje sa Rusijom i sa Kinom, mi ćemo zaista biti u velikom problemu. Neko je pokušao da malo pritegne omču. Posebno oko vrata Aleksandra Vučića. Ona žuta patka, sećate se oni protesti, pa onda posle izbora i sve to, gde je scenografija bila identična onome što je radio Otpor, odnosno posle Kanova, Srđa Popović. Da, kad pogledate finansiranje kako ide. Zapravo, to je sve. Jesu, to je bio pokušaj da se malo
ispita i reakcija vlasti, posebno Aleksandra Vučića, i da se vidi postoji li kapacitet da se on na ulici sruši, ako bude zatrebalo. I nekako, odmah posle izbora je došao niko drugi no John McCain, američki senator, šta beš, kongres senator. Ali znate zašto on je interesantan? On je ključna figura u IRI-u, Međunarodni republikanski institut. To je jedna od najuticajnijih organizacija pored NEDA, Nacionalna zadužbina za demokratiju, pa USAID. To su kobajagi nevladine organizacije koje finansira američka vlada da šire demokratiju po svetu. Nevladina organizacija finansira ih američka vlada, plus Soros i ostali drugi. McCain je o tome IRI-u. On je jedan od ključnih kreatora tih takozvanih obojenih revolucija. Taj IRI, Međunarodni republikanski institut. McCain je zapretio svoje vremeno Putinu kad imao proteste, dragi vlado, ovako vam poslao poruku, dragi vlado, otvori prozor i pogledaj, proleće stiže i kod tebe. To je bila aluzija na ono arapsko proleće, na izazvane te kobajagi spontane revolucije i pobune. Ovog puta su pokušali ovde i meni je bilo veoma interesantno da vidim... To se po istom modelu zapravo radi. Apsolutno po istom modelu. Čak imate simbol žuta patka, je isti simbol rušenje Dilme Rousseff, predsednice Brazila, jer je suviše otišla daleko u integraciji preko BRICS-a, gde se vrši institucionalizacija. Amerikanci ne žele da vide Kinu, Rusiju, Indiju u svom dvorištu u Latinskoj Americi. Rušili su je simbol žuta patka. U Moskvi nedavno protest je protiv Putina. Opet simbol žuta patka. Da li je to sve slučajno? Ko je finansirao proteste žute patke? Kobajagi ljudi daju prilogi. Pa pogledajte na uplatnici na sajtu te inicijativa, se valjda zove Ne davimo Beograd. Kome uplaćuju te pare? Jednoj nevladinoj organizaciji. Dobro, pogledajte tu nevladinu organizaciju. Ko je finansira? Soros i ovi drugi. Dakle, razrađen mehanizam. Dajemo pare, a vi ćete nam poslužiti kao topovsko meso ako trebamo da vršimo pritisak na vlast, da malo pritegnemo omču, ili ako treba da vas rušimo na ulici. Vlast. I super. I to su ti mladi ljudi i drugi koji se kao spontano se bune. Ta organizacija, potpuno nebitna, nevažna, niko za nju ne zna, koja je bila glavni financijer tih protesta, je za 3 godine dobila skoro 3 miliona dolara. Da li možete da shvatite koji je to novac? Skupe se neki klinci i klinceze pod navodima i nešto se igraju demokrati, oni edukuju nekoga. 3 miliona do milion dolara. Nataša Kandić i ovaj fond, 2 miliona i nešto za te 3 godine. I sve su to te organizacije koje izazivaju obojene revolucije i Soros. I onda smo znači preko toga imali pokuše da se malo pritegne omča Vučića oko vrata, politička omča, da mu se kaže pazi u koju stranu ideš. Ako mnogo odeš ovamo na istok, onda ćemo te rušiti na ulici. McCain je poslao poruku. Ja sam ga pažljivo pratio kad je bio u regionu. Svima je promakla ta poseta. On je došao da prostudira situaciju i da vidi gde će da ruše dalje vlast. On je Soroševa priča, ne ova Trumpova. I bez obzira što je republikanac. On je poslao poruku ovde, rekao da oni imaju puno razumevanje za saradnju Srbije sa Rusijom, što je u redu. Kada se vrati u Ameriku, rekao je, posle poruku Vučiću, pažljivo balansiraj, veoma pažljivo između Rusije i Amerike. Znači, oni za sad procenjuju da mi nismo prešli tu granicu koja bi za njih bila neprihvatljiva i mi moramo da održimo taj pravac. Jer ako procenuje smo je prešli, urušit će nas. Urušit će nas tako što će pokušati da nam unište Republiku Srpsku, što će možda da daju mig ovime da proglasu ujedinjenje Kosova i Albanije, što će nam otvoriti možda probleme u Raško-Polimskoj oblasti na drugim delovima teritorije, što će nas ekonomski ponovo gaziti. Dakle, mi ovaj put moramo da sačuvamo, on je jedino perspektivan, ne smemo više da se junačimo ništa, mi jačamo našu vojsku, ne da bismo se sukobljavali tukli sa nekim, nego da imamo sobstvene oružane potencijale da se suprostavimo tim savremenim bezbednosnim izazovima ili, ne daj Bože, nekoj klasičnoj agresiji, ne računajući da bi do nje moglo da dođe. Ono, za kraj da vas pitam, posljednji put kad ste bili moj gost, govorili smo o terorističkom napadu na Charlie Hebdo u Parizu. Evo sad smo imali nedavno u Manchesteru na koncertu jedne pop zvezde, isto. Dosta ljudi je izgubilo živote, pa kako komentarišete sad to? Vi ste i tada rekli da će se to nastaviti, će biti vratio sve više i više toga. Nažalost, ne godinama, decenijama, pojedine zemlje, posebno recimo Velika Britanija,
tolerišu delovanje radikalnih islamista na svojoj teritoriji, računajući da će, kad im treba, da ih iskoriste protiv nekih drugih država. To su lepo radili. Evo, radili su, vidimo, i u Siriji, i u Iraku, i u Libiji, i gde sve nisu. I Bin Ladena su koristili, pa oni su ga istvorili, i Al-Qaidu. Pa se Al-Qaidu okrenula protiv njih posle. I sada se bumerang vratio. Sada imaju generaciju džihadista koji su već bili u ratnim područjima, pa se vratili, generaciju samoniklih džihadista koji se na internetu truju i dobijaju uputstva, imaju te spavače i sve, i imaju udare na svojoj teritoriji. Oni nisu hteli ništa da urade, da spreče jačanje radikalnog islamizma i džihadizma na Kosovu i Metohiji. A imali su 50.000 skoro, 40.000 NATO vojnika kad su došli. Pustili su. Ja sam došao do njih, ukrao sam njihove podatke kao novinar, sve, strogo poverljive. Centralno obaveštajne jedinice Ujedinjenih nacija, 5 zapadnih zemalja, kompletnu mrežu Al-Qaide su identifikovali. Finansiranje preko tih islamskih humanitarnih organizacija, pojedince, naoružavanje, ma sve, ideologije, sve su imali od kada. Ništa nisu radili, nijednog nisu hteli da uhapse. Pustili su da bi imali logističku bazu da odatle regrutuju pripadnike džihada, teroriste, kad im treba, kad njihovim službama treba odrađivanje prljavih poslova da se oni sakriju, da nisu oni ti nego radikalni islamisti. E pa sad se vraća bumerang. Nažalost, u narednom periodu mislim da ćemo imati pojačano delovanje tog džihadističkog globalnog pokreta u Evropi. I svakako i na Balkanu. Do sad na našoj teritoriji nije bilo takvih akcija. To govori da su naše službe veoma uspešno radile, pratile šta se dešava i sprečavale sve to. Ali kako islamska država bude trpela poraze u Siriji i Iraku? Ona već pokušava premeštanje, to je strategija, dobro osmišljena, premeštanje, dakle, svojih dejstava u tri pravca. Jedan je prema Aziji, skroz do Filipina. Drugi pravac je Severna Afrika i tu je Libija trebala da im bude rezervno utočište ako dožive poraz u Siriji, ali su doživjeli poraz u Libiji prilično, mada su tamo. Dakle, Severna Afrika i taj severnoafrički, odnosno magrebski klaster teroristički još iz vremena Al-Qaide je najjači i najkrvoločniji poznan po tome, a onda ide prema Evropi. Dakle, u više pravaca. Ovamo kad govorimo o Aziji, to je i Kavkaz prema Ruskoj federaciji i Ujguri, tamo narod koji živi u Kini na njenim zapadnim granicama i tamo ima često tih incidenata. Dakle, u tri pravca će se širiti i Evropa će sve više biti na udaru radikalnih islamista. Seme zla je posejano, ali uz pomoć zapadnih, pojedinih zapadnih obaveštajnih službi, sada ćemo morati svi da se nosimo sa time, ali će morati da se nose mnogo, mnogo i građani upravo tih pojedinih zapadnih zemalja, posebno Velike Britanije, koje su, pa i Francuske, koje su tolerisale delovanje tih radikalnih islamista. Što se nas tiče, mi smo bezbedni, to je ono što je zaključak. Postoji kapacitet tih terorista i opasnost od izvođenja terorističkih akcija, ali za sada nema pokazatelja koji ukazuju na to da neko planira ozbiljnije terorističke akcije na ovoj teritoriji. S tim što kažem, nikad nisu isključeni neki pojedinačni incidenti. I što biste poručili srpskom narodu na Kosovo za kraj? Da bude stalno uz svoju vladu, svog predsednika Aleksandra Vučića, vladu Srbije, da jedinstveno pokušamo da sprečimo konačno odcepljenje Kosmeta i da otvorimo taj unutrašnji dijalog svi o kome govori predsednik Vučić, jer znate šta, mi imamo sada potpuno različitu situaciju od one koja je bila 99. Promenilo se naše geostrateško okruženje. Tada nismo bili u potpunom okruženju NATO. Sada jesmo. Dakle, imamo novo geopolitičko okruženje, imamo akt jednostrane secesije Kosmeta, imamo marginalizaciju Ujedinjenih nacija kada je u pitanju rešavanja kosmetskog problema preko one rekonfiguracije UNMIK-a koju je katastrofalna vlast Borisa Tadića prihvatila i dolazak Euleksa. Imamo sada briselski proces gde smo zaustavili totalni gubitak Kosmeta i gotovo zrelo, tu je bilo proglašenje Velike Albanije, odnosno ujedinjenja Kosova i Albanije. Imamo naraslu međunarodnu poziciju Srbije,
i moramo da definišemo jednu strategiju koja će biti ipak sa nekim novim elementima kako da u narednom periodu se borimo protiv kolonične secesije kosmeta. Hvala vam puno što ste bili gosti Misije komentar. Bilo mi zadovoljstvo. Poštovani gledalci, hvala vama, vidimo se sljedeće nedelje. Prijetno večer.